Mnogi su se pitali da li će u ovoj sezoni reality programa Zadruga 7 Elita ući Miki Đuričić, međutim od toga ništa nije bilo. Miki tada za Informer je i govorio da neće više se takmičiti, da će možda biti voditelj, pa je tako za Informer rekao svojevremeno: "Neću se više takmičiti, ali bit ću voditelj. Nekoliko puta nedeljno treba da ulazim unutra kod njih, pa ću sa njima voditi program, to jeste ja program, a takmičari su mi kao gosti", govorio je Miki tada, a ovoga puta isplivala informacija na oficijalnoj stranici Amidži Show da će Miki Đuričić večeras biti i gost u emisiji Amidži Show. Dobro znamo da u reality programu Zadruga večeras će biti žurka i da će sigurno biti žurka za pamćenje, s obzirom da nekada žurke znaju da donesu da stare ljubavi opet se spoje, da neke se možda i nove dese, a nekada zna i da se dogodi to da oni ljudi koji su u ljubavnim odnosima i raskinu i prekinu i budu i raznorazni skandali. Što nas to večeras očekuje, to ćemo da saznamo naravno, a večerašnji gosti u emisiji Amidži Show bit će jako interesantni. Jedan od gostiju bit će Miki Đuričić, koji će sigurno otkriti neke zanimljive stvari, a možda i otkrije da li će biti voditelj u reality programu. Šta će to Miki sada otkrije, saznaćemo večeras, a šta će to nas očekuje na žurci, i to ćemo da saznamo.